opozicije. Poštovane kolege narodni poslanici, mislim da nema razloga da ne govorimo vrlo otvoreno o čemu se ovde zapravo radi, a radi se o jednom sistematskom i kontinuiranom kažnjavanju narodnih poslanika opozicije koje traje već više od godinu dana koliko traje ovaj aktuelni saziv Narodne skupštine. Voleo bih da predsedavajući administrativnog odbora saopšti ovde prisutnim medijima koliko je narodnih poslanika opozicije do sada kažnjeno i koliko ukupno kazni su dobili. Ja verujem da je ta brojka već prešla 70 ili možda i 80 kazni za manje od godinu dana. Za to vreme samo dve kazne dobili su predstavnici vlasti. U ovom trenutku imate 4 narodna poslanika opozicije koja su udaljena iz Narodne skupštine 20 dana, kojima je onemogućeno da se bave svojim poslom narodnog poslanika i kojima je onemogućeno da zastupaju interese građana Srbije koji su ih birali. Ko to ima pravo da isključuje narodnog poslanika iz rada Narodne skupštine? I na osnovu čega? Od toga, ovde je već rečeno od strane koleginice, 2 narodna poslanika su i šefovi poslaničkih grupa opozicije, a 1/3 je i zamenik šefa poslaničke grupe opozicije. Dakle, je to ideja vođenja parlamenta tako da će svi oni koji smetaju aktuelnoj vlasti biti isključeni iz daljeg rada Skupštine? I sa kojim pravom? Ja ovde, naravno, moram posebno da govorim o slučaju mog isključenja. Isključen sam na jednoj posebnoj sednici koja predstavlja institut postavljanja pitanja vladi Republike Srbije poslednje četvrtka u mesecu prema poslovniku. Naravno da nisam ni dobio reč da postavim bilo kakvo pitanje vladi, a isključen sam sa te sednice. Godinu dana vlada Republike Srbije nije uopšte došla u Narodnu skupštinu Republike Srbije. I kada se umilostivila da dođe prvi put posle godinu dana, na red da postavi poslaničko pitanje vladi nije došao ni jedan predstavnik najvećih opozicionih poslaničkih grupa. Dakle, sve je bila najobičnija farsa, kao što se i predsedavajući Martinović i sada smeje dok ja govorim, jer on ne ume da ceni kolegu i ne ume da ceni drugačije mišljenje, jer je on sluga gospodara Vučića koji ga je postavio na to mesto kada ga je primio kao političkog preletača iz Srpske radikalne stranke. Dakle, to je taj odnos prema Skupštini, to je taj odnos prema kolegama iz opozicije, gde se vrši zapravo opstrukcija rada Skupštine, gušenje glasa opozicije i na svaki drugi način pokušaj da se spreči, da se čuje istina u ovom parlamentu. Evo ovde pred vama su i stenogrami koji jasno govore o nebulozi zbog koje ja evo već mesec dana praktično ne mogu da pristojem sednicama Narodne skupštine. Pogledajte stenograme. Prva opomena. Poslaniče, imate opomenu zato što ste pokušali kravatom da zadavite poslanika. Gde je gospodin Atlagić danas ovde da posvedoči pred svima da ga iko ikada davio? Otkud gospodin Atlagić u klupama gde sede narodni poslanici Dveri? Jer to nije direktna provokacija. Zar ne treba onda dobije opomenu zbog toga od strane predsedavajućeg? Jer je u ovom trenutku došao i seo na moje mesto u skupštinskim klupama gde sede narodni poslanici Dveri. Umesto da on dobije opomenu zbog toga, ja dobijam opomenu zato što se šalim sa njim i ukazujem mu na to da ne treba da sedi tu gde treba da sedi, nego da se vrati na svoje mesto. Druga opomena. Poslanik Boško Obradović dobija još jednu opomenu zato što se glupira na sednici vlade, odnosno na sednici parlamenta. Moli vas. Pa da li je iko ikada dobio ovu izmišljenu opomenu za nekakvo glupiranje, na osnovu čega? Čak se i ne kaže šta sam uradio. Što ne kaže predsedavajuća koje takođe danas ovde nema. Zbog čega sam dobio drugu opomenu? Zato što sam zagrlio kolegu Srbislava Filipovića i podigao 3 prsta i rekao da je to znak kojim se Srbi pozdravljaju. Je li to glupiranje? Je li to razlog da dobijem drugu opomenu? Ili, posebno vrhunac svega ovoga, jeste treća opomena. Poslaniče Obradoviću, imate još jednu opomenu zašto udarate plakatom Đorđa Vukadinovića u glavu. Evo Đorđe Vukadinović ovde prisutnog, može on da posvedoči da li sam ga ikada udario bilo kakvim plakatom u glavu. Pa i tada. Dakle, sve je laž, sve je farsa, sve je karakteristika Srpske napredne stranke koja čitavu svoju političku karijeru gradi na laži, na propagandi, na marketingu, na foliranju, na glumu. I kao vrhunac svega toga, ja sam udaljen na 20 dana, a da mi je izrečeno samo sledeće što stoji u stenogramu. Ne mogu biti udaljen, a da niko mi nije izrekao meru udaljenja na 20 dana. Ovde jasno kaže stenogram, vi ste isključeni iz daljeg rada sednice. Navedite mi tačku, gospodine predsedavajući, u poslovniku gde postoji mera isključenja.
Nema je. Edukacija za nove poslanike. Postoji mera, gospodine predsedavajući, oduzimanja reči, što je ova treća opomena, i postoji mera udaljenja sa sednice na 20 dana. Ja tu meru nisam dobio. Niti sam ikada dobio bilo kakav dokument zbog čega sam ja isključen, kako kaže predsedavajuća, na 20 radnih dana. Ja sam o tome obavešten ne od vas ili od predsedavajuće, već od obezbeđenja. To je ponižavanje narodnih poslanika. Nije posao obezbeđenja da nas obavesti da smo isključeni sa sednice, a bez ikakvog osnova u poslovniku radu Narodne skupštine. Dakle, nema odluke, nema dokumenta, nema sedmice administrativnog odmora 3 nedelje na ovu temu. I šta ako vi sada nekim čudom izglasate da je ovo moje isključenje bilo nepravedno? Kako ću ja retroaktivno da pristupim sednicama koje su međuvremenu prošle? Jedini smisao administrativnog odbora je da istoga dana ili najkasnije sutradan zakažete sednicu, da donesete odluku, da mi dostavite dokument po kome sam udaljen 20 dana, da bi to bilo pravno i zakonito. Gde su vam danas svedoci ovih opomena mojih? Gde je gospodin Atlagić, gde je Maja Gojković, gde je Veroljub Arsić, gde je Srboljub Filipović? Da posvedoče pred javnošću i pred vama šta se tada zaista desilo. Tu mogućnost ima u ovom trenutku jedino Đorđe Vukadinović. Da vidimo koliko je bilo besmisleno sve ovo što ste uradili i što pokušavate da sakrijete, jer je jasno da iza ovoga stoji potpuno drugi cilj. Cilj da onemogućite opoziciju da govori. Šta je vama zapravo tu zasmetalo, a što vi ovde ne smete da navedete u stenogramu? To je plakat koji sam ja podigao. Plakat na kome je pisalo Vučić, brat, kumovi, lopovi. Niti sam rekao koji Vučić, niti sam rekao koji brat, niti sam rekao koji kumovi, niti sam rekao koji lopovi. Vi ste rekli da taj plakat ruši dostojanstvo Narodne skupštine i vređa predsednika Aleksandra Vučića. Vi ste Aleksandra Vučića, njegovog brata i njegove kumove doveli u vezu sa lopovlukom. Ja se slažem sa vama, ali ja to nisam rekao. Dakle, sami ste priznali da vam je predsednik stranke i predsednik države lopov, kao i njegovi kumovi i njegov brat. Ja se slažem sa vama, ali vi nemate osnova da me po tome isključite. To je kao kada vam sada pokažem plakat Majo, pokrala si Novi Sad. Koja Maja je pokrala Novi Sad? Koja Maja je pokrala Novi Sad? Oduzimam vam reč, gospodine Obradoviću, i izričem vam opomenu. Zbog čega? Sad ću da vam kažem zbog čega. Sad ću da vam kažem, ne samo da sam vam isključio mikrofon, nego ste dobili opomenu, a sad ću da vam kažem. I da vam, dakle, dobili ste opomenu. Zbog čega? Evo, sad ću da vam objasnim. Dakle, ovako. Edukacija za nove narodne poslanike koji nemaju iskustva u parlamentarnom životu održana je, lano, podsjeti me, u hotelu Izvor u Aranđelovcu. Tu su novi narodni poslanici imali prilike da se upoznaju sa svojim pravima i obavezama i sa radom Narodne skupštine i sa sadržinom... Ma završili ste. Nisam završio. Jeste. Imam još 3 minuta. Završili ste. Šta sam završio? Dakle... Šta sam završio, Martinović? Dakle... Nemojte da budete nervozni. Ne, ja te lepo pitao šta sam završio. Na osnovu čega sam imao za reč, čoveče? Na osnovu poslovnika. Dakle, edukacija za nove narodne poslanike je bila. Nemaš pravo ovo da radiš. Ako želite da vam objasnim, ja ću vam objasniti. Nemaš pravo da mi... Ako ne želite da vam objasnim, ja to ne mogu ništa. Na osnovu čega? Na koje tačke poslovnika da si mi isključio? Dobro, pošto ne želite objašnjenje, konstatujem da ste dobili opomenu. A reč ima Vukadinović, gospodin Vukadinović. Izvolite, gospodin Vukadinović. Čekajte, o čemu se ovde radi, ljudi? O čemu svi učestvujemo u mojoj farsi? I šta je ovo? Pričajte. Jel opet oduzeta reč, bez ikakvog prava? Jer ne mogu čak i svoju obranu da dam pred administrativnim odborom. Šta je ovo? Jel ovo farsa? Svi učestvujete u toj farsi. Hoćete svi da budete slugi Aleksandra Vučića? Hoćete svi da glumite i da učestvujete u svemu ovom? Otkud pravo predsedniku Narodne skupštine, predsedniku administrativnog odbora da mi oduzima reč? Otkud mu pravo da me prekida govor? Nisam ja govorio predsednicima opozicije, nego predsednicima vlasti. Gospodin Vukadinović, koji se da prekide... Pa dobro, mislim, sad predstava je u toku, ja sad ne mogu da je prekidam. Šta sad vi glumite, gospodin Vukadinović? Ako hoćete da govorite, govorite. Recite mi šta vi glumite? Hoću da govorim, ali neću da govorim. Pa što ste mi oduzeli reč? Imam svoja 3 minuta, imam pravo da govorim, nemate pravo da me prekidate, ne oduzimate reč. Dobro, gospodin Vukadinović ne želi da govori. Gospođa Marija Janjušević, da li vi želite da govorite? Šta glumite vi, gospodin Martinović? Ja hoću da vam ukažem na povredu poslovnika.
Kako se nije sramota da radite ovo? Pa ponovo radite sve isto, oduzimate reč bez ikakvog prava, ne dozvoljavate se govori u Narodnoj skupštini. Želimo da kažem. Jer vi mislite da ćemo mi da čutimo i da trpimo vaše ponižavanje i gašenje? Vi mislite šta, da mi možete hoće da radite da pričate, gospođo Janjušević? Hoće da pričate. Da kršite poslovnik. A izvolite, kažite mi. Prekršili ste član 106, stav 3. Za vreme govora narodnih poslanika ili drugih učesnika u pretresu nije dozvoljeno dobacivanje, odnosno ometanje govornika na drugi način, kao i svaki drugi postupak koji ugrožava slobodu govora. A vi slobodu govora ugrožavate od samog početka zasedanja ovog plenuma, od saziva 11. u ovoj Narodnoj skupštini. Prema tome, ja vas pozivam da vratite reč gospodinu Bošku Obradoviću, a to što se pozivate na edukaciju poslanika, ponižavate sami sebe, znate. Pre svega svojim ponašanjem u ovom parlamentu ponižavate sami sebe, a ne poslanike opozicije. Prema tome, prosto nećete ugušiti slobodu govora, u to budite sigurni i počnite konačno... Pošto ovo više nije povreda poslovnika, ovo je sad neka diskusija koja nema veze sa poslovnikom. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i prelazimo na glasanje. Stavljam na glasanje predlog odluke o novčanoj kazni iz tačke 1. Za Balšu Božovića u visini od 10% osnovne plate u iznosu od 6.829,78 dinara. Molim vas da se izjasnite. Šta ti znači to? Šta ti znači? Jesi video ti da se tri poslanika javila za reč? Jesi video da se tri poslanika javila za reč? Zaključujem glasanje. Čekaj, ne vidiš da se tri poslanika javila za reč? Šta glumiš ti, jeli? Šta glumiš ti? Misliš da smo misli budale ovde, a? Jeli? Šta je bilo? Šta? Ne možeš da nas imaš sednicu. Kao najobičija politička kukavica, kao i tvoj predsednik Aleksandar Vučić. To ste vas dvojica. Kada mediji ovde snimaju, onda ćutiš. A kad mediji ne snimaju, onda pretiš, jel? Stavljam na glasanje, dakle... Šta stavljaš na glasanje? Kako ne daš reč petorici narodnih poslanika koji su se javili? Kako možeš to da radiš? 10% osnovne plate
u iznosu od 6.820. Nemaš pravo to da radiš, Martinoviću, bre. Nije ovo tvoja skupština, čoveče, ovo je narodna skupština. Narodni poslanici opozicije imaju pravo na reč. Sramota je ovo što vi radite. Zaključujem glasanje. Zaključujem glasanje. 10 protiv 1 glasao, 11 ukupno 11. A nije sporno da se čuje drugačije mišljenje. Ne samo da ste nas isključili, nego ne možemo ni da govorimo, ne možemo da branimo sebe, ne možemo da iznesemo drugačije mišljenje, ne možemo da kažemo ništa. Da kažemo šta mislimo i šta je to sporno. Otkud vama pravo da vi nama zabranite da govorimo? Otkud vam pravo da nam oduzimate reč? Za Nemanju Šarovića. Otkud vam pravo da petorici narodnih poslanika opozicije ne date reč, da završite sednicu, da stavite na glasanje? Nije to sporno da kažemo nešto što se ne sluša. Ti si, Martinoviću, najobičnija sluga Aleksandra Vučića, ti si politička kukavica, ti si jedan bednik. Ceo život služiš Aleksandru Vučiću koji te postavio na to mesto, koji te primio kao preletača iz Srpske radikalne stranke. Za 10 protiv 1. Spreman si sve da uradiš zato što si sluga najobičniji. Konstatujem da je odbor doneo odluku. Kako ti nije sramota da radiš ovo pred očima čitave javnosti? Oduzimaš reč opoziciji. I misliš da je to narodna skupština, znači samo ti da govoriš, samo ti da odlučuješ, samo ti da se ovde pitaš. Pa ne može, Martinoviću, mi ti iz Dveri ne damo. Mi ti ne dozvoljavamo da nas gaziš i maltretiraš. Mi nismo tvoje sluge. Ako si ti naučio da služiš Vučiću, mi nećemo da budemo ničije sluge. Nemaš pravo ovo da radiš. 1 glasao, 11 ukupno. 11 konstatujem da je odbor doneo odluku o novčanoj kazni. Martinoviću, moraš da daš reč opoziciji. Nemaš pravo to da radiš. Boška Obradović u visini od 50% osnovne plate. U iznosu od 34.140. Evo, pogledaj kakva je tvoja sednica. Evo, vidi se pred celom javnošću kakva je tvoja sednica. Niko iz opozicije ne može da govori, donosiš odluke ovde u potpuno neregularnim uslovima i to je to. To je ono kako vi shvatate Narodnu skupštinu. I posle što se opozicija buni? Pa šta da radimo? Da propustimo da radite ovo što radimo? Da vam dozvolimo da nas sve gazite, matretirate i ponižavate? To ide. Pa naravno da nećemo da tome pristanemo, nismo krpe. Ako si ti, Martinoviću, krpa, ako si ti Vučićev sluga, mi to nismo. To moraš da razumeš. Postoje ljudi koji imaju integritet, koji imaju ličnost, koji imaju stav, koji imaju moral. Nisu svi ljudi moralne krpe kao ti. Molim vas da se izjasnite. Nisu svi ljudi bednici koji su se prodali Aleksandru Vučiću kao ti. Nisu svi ljudi politički preletači kao ti. A vi ste sileđija. Nisu svi ljudi oni koji služe Aleksandru Vučiću. Moraš da razumeš razliku. 1 glasao, 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor doneo odluku o novčanoj kazni za Nemanju Šarovića. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Šta sad glumiš kako si fin, a pretio si mi ovde da ću platiti zbog svega? Prelazimo na četvrtu. Što ne kažeš pred medijima, što ne daš izjavu o tome kako ću platiti? Utvrđivanje spiska... Jel mi to pretiš fizički ili kako mi pretiš? Ja dva. U sistemu možeš... Što ne daš izjavu sad medijima, što ne ponoviš ono što si mi rekao ovde pred svima? Nego sad se praviš fin i dobar, jel? Imajući u vidu da naš odbor u skladu sa odlukom o korišćenju prostora za parkiranje oko zgrade Narodne skupštine utvrđuje spisak nalepnica. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Na svaku sednicu. Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da usvojimo spisak nalepnica A1 i A2. Molim vas da se izjasnite. Kako ti nije sramota, Martinović? Kako možeš da budeš takva krpova čoveka? Zaključujem glasanje. Kako možeš da budeš takav bednik? Nemojte da vređate. Zaključujem glasanje. Kako možeš da budeš toliko nemoralan? Kako možeš da budeš toliki sluga? Konstatujem da je odbor usvojio spisak nalepnica A1 i A2. Budući da smo završili rad po tačkama dnevnog reda, zaključujem 36. sednicu i zahvaljujem se svim kolegama na učešću i radu. Evo, to je tvoja skupština. Misliš tako da može skupština funkcioniš?